Golovi su sastavni dio utakmice, tako da nije bitno ko ih je zabija. Evo, desilo se danas meni da sam zabija 4, ali da je bilo ko zabija 4 i svi bi bili sretni svakako. Pa rekao je da damo sve od sebe, da se istrošimo dobro, da na nje i ovo dokazivanje jedno njemu, nama pogotovo koji manje igramo. Tako da eto, mislim da smo svi dobro odradili utakmicu, iskoristili svoje šanse i idemo dalje. Pogodilo nas je ovo zadnji vikend, zadnja 2 vikenda, tako da ćemo sve od sebe da to ispravimo i nadamo se najboljem rezultatu.